samo dva mjeseca zastali sa novinarama ovde kad dolazila prva kompozicija i ja smo rekao da u toku augusta i septembra će dolaziti druga i treća kompozicija. Kako vidite, mi uvijek poštujemo naše obaveze i nadam se da uskoro dobijemo i zeleno svetlo za početak realizacije ostalih osam deonica, da, što se tiče dva projekta Beograd Bar i Staro Pazovo Novi Sad i takođe šest deonica na koridoru 10. Znate, počeli smo sa projektovanjem na prugama Staro Pazovo Novi Sad i na Barskoj prugi. Ovde je projekte gotovi i mislim da za u toku 5-10 dana će biti potpisan ugovor, kao bio obećano izvršnim direktorima Železnice Srbije, i mi smo spremni sa leta da počnemo radovi kad rešimo sve unutrašnje probleme ovde sa železnicama i sa svim ostalim. Mi smo spremni kao izvođač radova i zahvaljujemo vas, samo mogu da vam kažem, ovde sad nalazi 103 jedinica najsavremenijih i novih mašina koje dolazila sa Rusiji i imamo, koji ne imat nikakih, što se tiče brzine i kvalitete radova, ne imat sličnih u svetu.